Pozdrav, dobrodošli na novi video. Danas me ljudi prskaju biber sprejom. OC biber sprejom, Olerusin capsicum. Da, to znači da je od OC-a. A OC, taj Olerusin capsicum, spada u kapsijacina. To su bukvalno čili paprike, ljute papričice, tako da da. Za razliku, na primjer, od ovoga, ova je CS, ovo je druga, a CS je već ono, hemija. Ja sam se odlučio za OC, međutim, otprilike isti princip su, samo što ovaj malo više, kako da kažem, od prirodnih materija i hemija, iako dodaju još razna govna. No, da vidimo šta kaže. Nešto OC 5000, mlaz 50 ml, sprej za samoodbranu. Piše na Hornet Shop RS, gde sam ga kupio, košta 1250 dinara. Piše da ima domet 6 metara, sad ne znam koliko je to istinito, morat ćemo da vidimo. Jednom sam ga zapravo i primenio u samoodbrani. Ukratko, čovjek me uhvatio za vrat i ja sam ga udarao i nisam imao, jednostavno moji udarci ništa nisu delovali protiv njega, on je bio 2 puta veći od mene i uvijek držim biber sprej u zadnjem desnom džepu, jer kako jedan mudar čovjek jednom rekao, stay strapped or get clapped. Ja sam samo na brzaka izvadio i jebi ga, primenio ga. Imao 10 sigurnosni prekidač, okidač, mamu mu jebem, ne znam ni kako kažem, ali uglavnom da, podigao i jebi ga. I da, vrlo efikasno mogu da potvrdim, čovjek me je pustio odmah i to sve, međutim, naravno, vidjet ćemo kada me budu prskali još. Šta bi još trebao da naglasim? Ne znam, isečak. Snimam. Snimaš? Da. Ok, sada ćemo da vršimo target practice, da vidimo kako ovo govno funkcioniše. Jer biber spray imaju 3 načina kako se izbacuju. Ima mlaz, to je kao ono, kad pišaš pa na... Ok, ima kao aerosol, kao dezodorans, ono, pod pazuh. Ima nešto kao neka malo onako čvršća materija, kao neki gel. Međutim, ja koliko se sjećam kada sam koristio ovo govno već jednom, da to funkcioniše kao aerosol, ali nemam pojma, sad ćemo da vidimo. Ovo će možda da smrdi i ta sranja, pazite se. Također, nešto samo da napomenem. Ovo mi je pričao drug kojem je procureo biber sprej. Pojavilo se nešto ovdje onako, kako bi rekao, reci slobodno. Ne znam. Čemo iz početka? Pa uzeli. A dobro jebi ga, uglavnom da, zabagao sam. Pojavilo se nešto kao ovako hrskavo, zadebljanje, nešto tu kurac, ali ja tvrdim da će i dalje da funkcioniše i hajde da probamo i da vidimo, valjda neće vetar da dune vamo, da nas kontaminira ili nešto. Grizu nas komarci, atmosfera je sranje i 27.8. je, trebao sam ovo na neki onako, na neko lepo divno veče kao kada smo radili onaj video sa memorijama, ali nema veze. Teo sam da, u dvorištu kod babi i dede, međutim, oni nisu hteli da mi dopuste u tom kontrolisanom okruženju, pa se nalazimo u pički matera. Šalim se, nije baš šumica kod Dositeja, kako volim da doksujem samog sebe. No, nema ni veze. Hajde da vidimo. Ja ću sada prskam i ciljamo ovo nam je meta. Otprilike u visini mene, moje glave. Trebalo bi da bude, ne znam. I hajde da vidimo. 3, 4, sad. Opa. Mlaz je. Zanimljivo. Pogodio sam. Beži, nemoj da udahneš ta isparenja. To je zajebano, čak i ako nisi u kontaktu sa tim, može da te kontaminira. Ok, ja sam sada testirao, ali sada će da testira čovjek koji će da primeni to oružje na meni, da me prska, pa predajemo njemu biber sprej.
snimaš? Da. Ok, to je jako divno od tebi. To je super. Evo ovako. Sada predajemo biber sprej ovome ovde divnom gospodinu sa gas maskom. Gospodine, kako se vi zovete? Ko ste vi koji kurac? Miloš? Ijo! Unbelievable! To je onaj čovek od memorija. Da. Miloš, okej. Malo cringe, ja se izvinjam. Izvoli, stani, ne, sigurno si prekidač, pička mater, kurac. Molim vas, dođite vam. Dakle, target practice za njega i loše me sećanje služi, znači nije aerosol, nego definitivno curi mlaz kao kada pišeš. Dobro, dakle, ništa se ne boj, mislim, može gas maska i ne treba ti, veri mi. Okej, bukvalno da, kažem ti, staneš, ciljaš taj stub i jebi ga. Zamisli da sam ja. Aj opet, ajde. Pa dobro. Pa dobro. Pa to je samo zato što ti si malko više od ovo. Dobro, jeste, izvinjam. Dobro, ne sad da istršim, jebi ga. Ja ne znam što je meni ovo ovoliko smiješno. Evo te, isečak. Evo ovako, prvo, pa recimo još jedan practice, znači sad ću ostavim gas masku, taman testiram da li valja, ovo je M2 fonična gas maska iz Jugoslavije, Srbije, ne znam ni ja. Tako da, sad ćemo vidjeti da li on uopšte mene može da nacilja, jer vamo nije bio baš najprecizniji, ali ne veze, ipak sam ja malo veći čovjek i to sve, jesam kurac, ali veća sam meta od uskog stuba, ali da. Sad ću ostavim gas masku i da vidimo. Čekaj. Moram da napravim vakum, ali je malo zajebano, jer sad već imam kosu i to sve. Ali dobro. Zaboravio sam da se zateže kako ide. Ne mogu ove da nađem. Jebi ga, nema ni veze. Proverim pritisak tako što zapušim filter. Da, imam vakum. Čovječe, ja sam spreman! Ciljem ovdje! Osjetio sam u rukama, kosa, dozvoli. Opa! Znači ciljam, eto je. Malo niže. Gas maska radi, nije mi ništa, ne osjetim, sve okej. Sad ću skinem ovo i potrudit ću se da se ne kontaminiram, da ne pipam puno voda mi ne ostane na rukama. I radimo pravi ran. Bez gas maske, ravno u oči. Isečak. Ok, radim ovo, ne zajebavam se i moram nešto da napomenem. Nemojte ovo raditi kod kuće, mi smo profesionalni retardi. Ovo je edukativnog karaktera i zabavnog karaktera i ja molim sve da ne budu mazohista i da ne rade ovakve stvari. Sad ćemo da vidimo koliko je biber sprej zapravo efikasan na čoveku. Mislim, ja znam da je efikasan, već sam ga bio iskoristio, samo želim da vidim taj osjećaj i na sebi. Pa jebem li ga, Miloše, da počnemo. Ja sam spreman, ciljaš mi ovde. Može. Peče, sranje. Ne mogu da otvorim oči uopšte! Eto ljudi! Daj vode! U torbi! Vode! Evo je. Evo ti vod. Evo. Da! Jesi dobro, brate? Da! Savršeno. Hoćeš još vode? Da ti naprskam? Da! Daj!
Ćao! Aj, dobro. Ne da prekine snimanje. Aj, beo. Snimaš? Snima! Okej, nema zebanci s bio sprejom, znači ne znam pisam. Evo da gledam, sve me peče, pa zapao sam ko pička, ali nema drugo, znači vrlo efikasna, stvarno dobro je. Čovječe, život je super. Pa jeste kurac. Izvini Miloš. Ali ovdje ćemo biti neko vreme. Koliko je prošlo od biber sprejovanja? Pa jedno 10-15 minuta. Kažu da treba 15 minuta do pola sata. Ćeš da prekinem snimak? Može. Kamer kaže da je ovo pola sata nakon biber spreja. Evo gledam, okej sam, ali no zapušeno, ali ne vezi, moram, ja verujem kako u redu, šta god. Ćao. Živ sam. Mogu ga gledam. Mogu ga dišam nekako. Sve me peče. Pitam se ono, što sam ja radio ovo koji kurac? Odgovor je... nemam pojma. Ok, nalazimo se u poljoprivredno-prehrambenoj školi. Moje funkcije su nazad na normalu, dišem, vidim, sve je ok, ništa me ne boli, tako da trebalo je, evo sad je 22 i 38, 27.8. nedelja. Koliko je to sati od biber spreja? 3 sata i 27 minuta. Da, znači oko nekih 7 sam bio, biber sprej sam. Tako da eto, koliko treba se vratiš na normalno. Jej. Svestan sam da ne svestan!